That's the one we're focused on. Dobar dan, napredak, počinje prvenstvo, završetak ovog regularnog dela prvenstva. Pre svega, prvi uvodni komentar trenera ekipe Slađe Nikolić. Pre svega, dobar dan svima. Počinje prvenstvo, ono što najviše volimo, to je takmičenje. Bez obzira u kakvu smo u situaciji, svi znamo gde smo, šta smo trenutno, ali tu smo da odigramo dobro ovaj deo prvenstva, da pokažemo da zaslužujemo, naravno, da igramo Super ligu i sledeće godine, ali da bi to ostvarili moramo da prikažemo mnogo bolje partije nego što su bili u jesenjem delu. Ono što ne možemo, moramo da osvojimo bodove, već sutra nas očekuje ta prva utakmica. Mislim da smo svi spremni, da svi jedva čekamo da počne utakmica, da se na kraju svi zajedno radujemo prvoj pobedi u ovoj godini. U Antalije je rađeno dosta toga dobrog, igrali su svakako maksimalno odgovorno ovaj period, neka vaša analiza tog perioda? Pa pre svega, zahvalio bi se Luka i kluba što su nam omogućili fenomenalne uslove za rad, pre svega mislim i ovde pre odlaska u Antaliju. Posle u Antaliju svi znamo kakvi smo uslovi imali, fenomenalni teren, fenomenalni uslovi, odlični protivnici. Mislim da smo to dobro iskoristili, da su momci odradili više nego korektno, ali ono što je najvažnije rezultat u prvenstvu je merilo svega toga šta smo i kako smo radili. Nadam se da će to biti pozitivna stvar. Ima je određene korekcije od osnovne jesenje sastave, možda su neki igrači da nam pomogu, pre svega ovo iskusnije. Pa da, to je ono što nam je hvalilo u prvom delu. Iskustvo, što je mnogo bitno, bez obzira kako god mišljenje imali u našoj Superligi, ipak je jedno kvalitetno takmičenje, najbolje trenutno u Srbiji i zato su nam trebali ti iskusni po znacima navoda igrači, dobri igrači. Mislim da smo dobro odradili prelazni rok, da smo dobili pravi igrači na pravim pozicijama i zato mislim da smo dosta jači nego što je bilo u jesenom delu, ali kažem, rezultat je menjao sve i vidjet ćemo kako će da se, šta će da se dešava u narednom periodu. Ako budemo imali pristup kao što smo imali u prvom periodu, nadam se da neće da bude problem. Ova premijena utakmica izuzetno je važna, Radnik nije tim za podcenjivanje. Ipak Kolman Čančarević je otišao Bukovo juče potpisao za drugu ekipu, možda je to neka prednost za vaše napadače? Što se tiče Radnika, sigurno da se radi o dobroj ekipi, imaju odličnog šefa stručnog štaba, igraju u kontinuitetu dobro, je već 3-4 godine od kako su ušli u Superligi. Trenutna tabela pokazuje da su mnogo bolji od nas, da imaju mnogo više bodova i sigurno da se ne radi o lakom protivniku. Međutim, kažem da smo jači nego što je bilo u jesenjem delu, da igramo na našem terenu, da igramo pred našim navijačima. I ako mislimo da sledeće godine igramo Superligu, mi moramo da ostvarimo pozitivne rezultate, pogotovo na našem terenu. Ostaje samo da pozovemo publiku da dođe u subotu u 5 sati na Dvanicu. Svaki glas je bitan, a igračima šta reći? Izvolite. Svi koji vole da su tu rad, hoće u stručnom štabu od igrača, od ljudi koji rade u klubu, od svih navijača koji vole Radnika, ja govorim da svi dođu da pomognu, jer mnogo je bitna pomoć u ovom trenutku. I kažem, najlepše bi bilo da i Radnik sledeće godine po kvalitetu, po tradiciji koju ima, da igra sledeće godine Super. Upravo tako, u godini kada klub slavi 6 decenija postojanja, bitno je svaki meč, svaka utakmica, svaki bod. Pobeda je najvažnija. Sutra, subotu u 5, svi na Dvanicu. Podrži Radnik.